Šta ti je? Da popiše na izanje, da ne preskače me zis. Sakaš da izblazaš svega? A da bi izašao ovdje, da bi dobio telefon i stvari, da mi ne bi bacali to bez... Ne, niko nema ti baca sa stvari, te spokojeno. Ne be, spokube. Oni iznesu ovdje, ali ti ne daju tamo, ili moraš ti da... A ti ne možeš uniči, ti ih iznesat tam, nema da gi izbacat u kofa, ne boj se. A ako neko dođe, samo mi zavljaju. Pričaj tuka na kamera. Jedna. Da, kamera se okrenula vamo. Da. E tako. Rekao da je 50 metara odavde kancelarija. A ne, dugo je tamo 10 metara. Ne, tu je odmah obezbeđenje, nakon 2-3 metra. Tu ima kućica, evo ovdje ima kućica. Ivan saka... Ajmo svežu zajedno. Ivan li saka da si... Ti li sakaš da si odiš? Saka da otvore kafe. Sakaš da si odiš? O, ja, brate, ne mogu, neću trpiti, neću se razbiti. A? Ne, psihički ubijenje me, ja prosto druže, meni kaže sam... Ovi će mi to kure druže, gladan sam u zadnjih 15 dana. Sad ne idem, u zadnja 4 dana sam jeo jednom dnevno, to još je to pojedem. Ja ovako mogu izdržati još pašno. Ajde, Snežo, dođi poslije da jedeš nešto. Kad izdeđeš, dođi poslije, da. Da. Ma nema nam bega odavde. Nema da ti otvorat, nema ti otvorat. Pa nema veze, onda ću, ako ne dođu, brate, za 15 minuta, ja ću preko ograda. Kad, od kada je prego do grada će begaš? Kada će begaš? U dekši izlaziš? Šta ti? Miću, otvorim gaz. Ejmo, ne prijatelj, svi su od Jelka. Miću, otvorim gaz. A tam Bulgarija neće napolje, bre. Tam Bulgarija noće hranu samo. Da. Ne napolje, samo hrana. Da. Treba da izdržime još mjesec, dva. Kore? Tri. Ti? Ti i ja. I ja i ti? Da.